nešto ukusno? Na primjer, pitu. Hoćete moći? Naravno. A da bih spremila odličnu pitu, treba prvo spremiti testo. Podelit ću ga na 3 dela i dodati u svaki slatki sirup. Da, tako je. A tako će moje testo dobiti lep ukus i lepu boju. Treba sve dobro promešati, a zatim dodati čokoladne mrvice. A od crnog testa ću napraviti liniju. Tako ću dobiti veoma lepu pitu u obliku lubenice. Stavit ću sve slojeve zajedno. A zatim staviti to u činiju i odneti u rernu. O, da. Odlično mi ide. Wow, bako, to je genijalno. Ali i ja imam dobru ideju kako napraviti pitu od šarenog testa. Dakle, formirat ću kikicu, a zatim ispržiti testo u vrućem ulju. Tako će se odmah pretvoriti u divnu krofnu. Eto, sad je mogu iseći na pola. Zatim dodati šlag. I obavezno slatkiše. Da, dobro ste shvatili. Imat ću krofnu sa lepim slatkim punjenjem. Perfekto. Šta to vidim? Nancy, jel ti treba pomoć? Ne, hvala šefe, sve je u redu. Upravo mešam testo sa čokoladnim bombonama da bih ispekla krofne u aparatu. Eto, zatvaram i otvaram. Kako vam se sviđa moj rezultat? Ako mislite da su izgorele, čini vam se, to je čokolada. O, da. Bako, vidi. Odlično, valjda. Dakle, moja torta u obliku lubenice je spremna. Sad ću odseći jedno pače. O, da, lepota. Prijatno mala. Wow, koliko slatkiša. Šta je to? Miris je čudan. I ukus isto. Ne sviđa mi se. Izvini, sestro, ali to uopšte nije lepo. Wow, prvi put vidim pitu u obliku lubenice. Sviđa mi se ukus. Hvala, bako. Wow, neverovatno. Ova krofna izgleda jako dobro. I jedva čekam da je probam. O, da. To je prelepo. Pobedio je šef. Čestitam. O, da. Merci. Jeste već čuli za našu novu igricu gdje treba skupljati suši, krofne i još puno toga? Da, pobedio sam! Pridruži mi se i instaliraj igricu Multidosort u Google Playu ili Apple Storeu. Sljedeći zadatak su palačinke. Jel može? Odlično, mala. A baka je najbolja u tome. Ne slažem se. Jao, kakve veze ima ko kuva bolje? Bitno je kuvati sa zadovoljstvom. Da bih spremila testo za palačinke, uzimam jaje i što više brašna. Wow, a brašno liči na sneg. Uključujem i... Ups, izgleda da sam nešto uradila pogrešno. Ali što? Ne razumem. Mislim da će unuci biti baš drago ako napravim palačinke u obliku srca. Stavit ću kalup u tiganj, a zatim sipati malo testa i to je to. Kakav miris. A ja volim praviti palačinke na specijalnom šporetu. Tako ih je baš zgodno okrećati. Gledajte kako to rade profesionalci. Da, odlično. Mogu da počnem.
Polako. O, da. Prva je spremna. Okrećem je. Gledajte kako mogu. Op, i sve spremno. Šefe, pogledajte moje srce. Zar to nije preslatko? Ja, opet oni. Ups, izgleda da je moja palačinka malo izgorela. Ajoj, šta da radim? Ideja. Dok se oni raspravljaju, ja ću ukrasti šefove palačinke. Tako je. Niko ništa nije primetio. Svaka mi čast. Jao, šta? Katastrofa. Palačinke su nestale. Treba hitno spremiti nove dok imamo vremena. Dakle, dodat ću kakao i učiniti moje palačinke čokoladnim. Nadam se da ću tako pobediti baku. Da. A još ću nacrtati jednoroga. Znam da ih mala voli. Tako je, još malo. Wow, ispalo je baš dobro. Može da se okrene. Wow, svaka mi čast. Nadmašila sam sebe. Oho, bravo šefe. I ja sam skoro završila. Ostalo je dodati belu nutelu. O, da. Tako je lepa. A preko ću sipati bombone, što više. Jel super? Da, Nancy. Onda ću i ja dodati nešto. I to će biti javorov sirup i maslac. Nema ništa bolje od klasike. Tako je. Prijatno, mala. Wow! Kako zabavne palačinke. Posebno mi se sviđa jednorog. Sad ću ga probati. Pa ukus nije nešto, ali svakako hvala. Wow! Kako slatka srca. Ko ih je spremio? Mislim da je to bila baka. To je jako dobro. Sviđa mi se. Wow! Palačinke sa bombonama? Ozbiljno? Sad ću probati. Wow! Oduševljena sam. To je jako dobro. Pobedila je Nancy 100%. Ja? To? Jau! Tako sam gladna. Spremite mi, molim vas, ukusnu pastu. Jel može? Dobro, draga. A može? Znam. Mogu uzeti instant nudle i preliti vrućom vodom. Da, to će biti brzo i ukusno. Eto. Bako, kako ti se čini, jeli? Kako si pametna, Nancy. Ali ja ću napraviti domaće špagete. Prvo treba razvaljati testo i seći od njega slatke figurice. Naprimjer medu, srce ili smajlić. U stvari imam bolju ideju i seći ću naziv mog omiljenog kanala. Kako vam se čini, šefe? Bravo, to je genijalno. Dakle, moram se i ja potruditi i smisliti neku originalnu pastu. Znam, napravit ću šarenu pastu. Mala će biti oduševljena 100%. Nancy, kako si ti? Sve u redu. Sad ću dodati u svoju pastu što više topljenog sira, jer ga i sama jako voli. Nadam se da će se i sestri dopasti. Promešat ću pastu sa sirom i to je to. Zanimljiv recept. Ja ću pomešati španać, maslinovo ulje i pasulj sa sirom. Da, tako ću napraviti veoma ukusan sos za pastu. Sama sam ga smislila. Eto, gledajte. To je divno.
A sada mogu staviti svoje špagete. I to je to. Nije loše, bako. Ali ja ću ukrasiti svoju pastu škampama. O, da. Prijatno, draga. Wow, hvala vam puno. Probat ću prvo ove nudle. Miris je zanimljiv. Pa ništa posebno. 100 puta sam jela takvu pastu. A kakav je to zeleni sos? Nije loše. Wow, kako lepa pasta. Pitam se kakav ukus ima. Wow, to je predobro. Sviđa mi se. Dakle, pobedio je šef, da. Ja, to, najbolja sam. Jeste čuli? Šta? Unuko? Dobrodošli u novi izazov. Za početak uradite nešto sa lubenicom. Dobro, unuko. Ne plašite se, sve u redu. Dakle, ovo je višak. A sada, da, tako je. Sad su tu komadići. Dodat ću jagode i želatin. Lubenični žele sa jagodama gotov. Svaka mi čast. Da vidimo šta je ispalo. O, da, prelepo. Wow! Da vidimo. Pa da, očekivano od bake. Gledajte šta će biti kod mene. Još par minuta, sačekajte. Aha. I seći ću tu, ovdje. I još malo. Gledajte. Ispao je lav. Baš mi se sviđa. A ja imam lubenični žele sa različitim punjenjem. O, sve je tako ukusno, gledajte. O, da. I ja sam genijalna. A ja ću baciti to. Op, uhvatila sam. Ovo je tako ukusno. Žao mi je što se sve završilo. U stvari, da! O, sve sam pojela. Jao, šta sad da radim? Draga, zar si sve pojela? Da, bako, šta da radim? O, Fanta? Baš ti hvala. Čekaj li, šta da radim s ovom Fantom? Nemam ideje. O, Skittles? Hoću još. O, još slatkiša, super. Sipat ću marshmallow, žele bombone i Skittles u lubenicu. Zatim ću sipati pića. Da, i sve to promešati. Eto, bako, hoćeš da probaš moju slatku supu? Daj da vidim. Sad ću probati. Kako slatko. A ja ću servirati svoje kriške sa želeom. Eto, sad je to slatka pizza. Ovo je višak. Hoćete da probate? Pa ne morate. O, šta je to? Nije loše. Naravno, napravio sam pravo remek delo. Dakle, Lilian, probaj. Kako mnogo svega. Prvo me zanima ovaj koktel. Sad ću probati. O, ovo je tako slatko. Wow, ne mogu da verujem. To je pizza od želea. Šta da probam? Uzet ću ovaj komad. Tako slatko. Odlično, sviđa mi se. Probat ću i ostale komade. Svaki ukus je super. Opa! To je lav. Kako je dobar. A kakav je ukus? O, kako sočni lubenica. Ovo je sigurno moj favorit. Lav je pobedio. Da, ja nisam ni sumnjao u svoju pobedu. Hoćete mi spremiti hot dog? Molim vas, gladna sam. O, sve jasno. Ti i jaje će biti moja. A daj mi. Trebaju mi.
Sad ću te ja naučiti pameti, eto ti. Razbit ću jedno jaje, a zatim drugo. A u razbijene jaje ću dodati brašno i umesit ću testo. Šta radite? To je moje. Jel svima jasno? Da, ja sam snažan. Dakle, u brašne ću razbiti 2 jaja. Tako je. Zatim treba umesiti testo. Eto tako, da. Odlično mi ide. Ups. Jao. Tačno, smislila sam. A lepinje za hot dog će biti u obliku kuca. Eto. Ispalo je preslatko, jel da? Sada to treba staviti u rernu. Tako je. Sada mogu malo odremati. Jao, šta je to? Nešto gori. Moj šešir. Kako si smeo? Bako, šta radite? Gledajte, moja lepinja je savršena. A ne, moja je bolja. Nije, moja je bolja. Moja je bolja. A ne moja. Kako lepo miriše. Kakve lepe lepinje. Bako, čekajte, moram probati. A sada drugu. A znate, bakina lepinja je bolja, da? Sad ću i ja svoju napraviti. Dakle, odseći ću ovdje i ovdje malo. Aha, tako je. Unutra ću ubaciti 2 viršle. Gotovo. A od šargarepe će ispasti odlični točkovi. Vžu! Šta se dešava? Bako, šefe, šta je bilo? Prestanite! Vi ste kao deca. Bako, nastavi da kuvaš. Jel da? Dobro. U kucu ću staviti viršle i dodat ću ukusne soseve. Naravno, neću zaboraviti na sir. Pa, kako vam se čini, jeli? Neću da komentarišem to. Dobro, i ja sam skoro završio. A viršlu u obliku spirale ću staviti u lepinju. Tako je, dodat ću šargarepu, zelenilo sos i prženi luk. Tako je, hot dogovi moraju biti vrući. Zatim će pomoći roštilj. Da, zatvaram i gotovo. Koliko dima. Dobro. Lilian, probaj. Prijatno. Ovdje čak i roštilj. Jahu, koliko dima. Dobro, probat ću. Ukus je očigledno bolji nego izgled. A šta još ima ovdje? Kakvo slatko kuće. Da, ukusno je. Opa, Hot dog auto, ozbiljno? Da, to je 100% pobednik. To, hvala, ja sam najbolja. Šta se može napraviti od limuna? Tačno, hoću limunadu. Limunada? Nema problema, unuko. I ja znam od čega da počnem. Dakle, ovi limuni nisu pravi, ubraću sveže. Eto, savršeno. Sada treba iscediti sok. Da. Eto. Zatim ću dodati vodu. I dodati kriške limuna. Nečega nedostaje. Znam. Tačno, ja imam žalfiju. Dodat ću grančicu za lepu boju i prijatan miris. Lepota. Prava domaća limunada. Sviđa mi se. A sa ovim mogu ukrasiti šefa. Lepota. Što? To nije muška stvar. Sad ću vam pokazati kako se pravi najbolja limunada. Gledajte pažljivo. Dakle, treba mi limun, a zatim divne šljokice. Sipat ću ih na limune. Da.
Divno. Zatim, ove sjajne limune stavljam u veliku čašu. Tako je. A posle ću dodati žele kockice. A uz pomoć svog saturatora ću moći učiniti običnu vodu gaziranom. Odlično, zatvaram, uključujem i čekam. Mislim da je dovoljno. Eto, moja neverovatna limunada je gotova. Završio sam. Šta on radi? Hvala. Šta je, hoćeš i ti limunadu? Dobro, sad ću ti nasuti. Eto, izvoli, prijatno. Nema na čemu, doviđenja. Šta je? Ups, ostalo mi je sasvim malo za Lili. Wow, kakve su ovdje limunade? Zašto ovdje prazno? Fuj. Dobro, probat ću prvo ovu limunadu. Super, svidjelo mi se. A šta je ovdje? To je nešto zanimljivo. Limunada sa šljokicama. Ozbiljno? Nevjerovatno. I jedva čekam da probam. Da, to je jako ukusno. Šefe, ti imaš najbolju limunadu. Čestitam. Da, sve sam i... Jedva čekam da počnemo. Da li ti čuješ nešto čudno? Ajde već da otvorimo. Mamice, to su buba švabe. Tako sam se uplašila. Uzmite kartice. Predlažete da poližem buba švabu? Nema problema. O ne, gotov sam. A ja nemam ništa. Super. O, prokletstvo. Ne želim da radim to. Wednesday, hajde ti si prva. Nema problema. Hej, gde si krenula? Dođi ovamo. Rekla sam stani. Wednesday, šta si uradila? A da li je buba švaba u redu? O, mamice. Ne plače, Enid. Wednesday više neće raditi tako. Bićeš mi zahvalan kada dođe red na tebe da jedeš buba švabu. Ja sam završila. Mike. O Bože. Polako, Enid, smiri se, imam ideju. Sad ću pokušati da vas krsne buba švabu. Dakle, trenutak. I spreman sam. Idemo. Jau. Nije uspelo. Smiri se, pokušat ću još jednom. Šta je ovo? Ne ide mi. Ups. O ne! Ne brini, Enid, više nikada nećemo vređati insekte. Jadna. Ali ipak je moram pojesti. O ne, fuj, kako gorko. Odvratno. Enid, ne plači. A mogu li ja biti prva? Super, hvala puno. Wow, kakva lepa tortica. Ne žurite, ljudi. Prvo kartice. Ja mogu da ližem tortu, super. O ne, to nije fair. O da, kakva sreća. Kakav miris. Ja ću da počnem. Vrlo rado ću polizati ovu tortu. O da, to je preukusno. Šteta što mogu samo da je ližem. Mada i tog mi je dovoljno. Prelepo. Ovaj fil je super. O Bože. Torta je sva u tvojoj pljuvački. Odvratno. Ali nema veze. Imam rezervni plan. Mamice? Da, ja sam u redu. U redu sam. Wednesday, šta to radiš? Ne razumem. A zašto ona sipa zemlju po torti? To je tako odvratno. A ja mislim da je tako mnogo bolje. Super. Sada torta izgleda veoma primamljivo. Spremna sam da je probam. O da, to je druga stvar. Bože, ona jede sirovu zemlju. Povratit ću. To nije sirova zemlja, već čokoladne mrvice. Mogu li ja? Ne mogu li ja? Hajde da otvorimo. Wow, kola. Hej, daj to vamo. To nije fair. Opet ste zaboravila na kartice. O, ja ću piti kolu. Super. Daj mi! Mike će da liže kolu.
a Enid ne radi ništa. O ne, to je tužno. A ja obožavam kolu. Dakle, probat ću. Hej, kakva je ovo šala? Zašto ne mogu da je popijem? O, da li to vidite? To nije samo kola, to je žele od kole. O, da, prelepo. Mike, prestani. Dosta je. Pošto Mike ne može da prestane da jede žele, onda moram da mu pomognem. O, šta je bilo? Padam! To je bilo smešno. Nadam se da je još nešto ostalo. Jasno, stvar. Bez tvoje pomoći ne mogu. Hajde, iscedi žele. O da, odlično, hvala ti. Da, to je stvarno ukusno. Bravo, stvar, slobodan si. Hajde, vrati mi moju flašu. Šta je to? Odsečena ruka! U pomoć! Jako smešno. U pomoć! Eci, peci, pec, ti si mali zec, da. Hej! Wow, obožavam nudle. Čekajte, gde su kartice? Ovo je moje? Da vidimo. Šteta. Haha! A meni se posrećilo, da! Blago meni! Dakle, ja ću biti prva. Ove nudle izgledaju prelepo. Čekajte, kako da držim ove štapiće? Valjda tako? Kakav miris? Kakav je ukus? Ovo je stvarno ukusno. Oduševljena sam. Čekajte! To je ljuto! O ne! Opet sam zaboravila da pogledam. Ove nudle su sa ljutom paprikom. Mamice! Ideja! Moram hitno da stavim glavu u frižider. Da, tako mnogo bolje. Kakvo olakšanje. Šta je bilo? Moj jadni jezik. Ljudi, u pomoć! Mike, vuci! Hvala, druže. U redu sam. Šta vam je? Enid, tvoj jezik. Šta? Mamice, šta je ovo? Jezik mi se rastegao. Moram hitno da ga sakupim usta. Eto. Gotovo? Hajde, Mike. Srećno. Dajte da razmislim. Imam ideju. Pošto su ovi rezanci veoma ljuti, ješću ih zajedno sa vodom. I ako mi postane ljuto, na vreme ću ugasiti požar. Da, ja sam pravi genije. Bravo! Odlično si smislio to. Da, znam. O ne, u čemu stvar? Nemam više vode! Nisam bio spreman za to! U pomoć! Wednesday, želiš li rezance? Ne, hvala. Ni ovdje nema vode! Kako je to moguće? Nemam drugog izbora. Dobro je. Kako vole da pričaju. Opa, nova hrana. Cool. Ne, blago meni. A meni se nije posrećilo tužno. Znači, kod mene da. Ja ću da počnem. Dakle, dođi kod mene. Ali pre toga ću napraviti par selfija. Tačnije, par stotinu selfija. A gde ovdje emitovanje? Ćao svima, ja sam Enid i danas ću probati čokoladu. Stavite like ako i vi želite takvu. Dakle, otvaram je. Wow, neverovatno, kako lepo miriše. Gledajte. A sad ćemo da vidimo šta je unutra. Oho, koliko punjenja, neverovatno. Pa, jesu svi spremni, onda počinjem. Priznajem, ovo je veoma super. Sviđa mi se. Da. Enid, prekinut ću tvoj live.
Ups, pa dobro. Pozdrav, vidimo se. Nevjerovatno. Davno nisam probala nešto toliko ukusno. Hoćemo i mi. Da, ovo je super. To je divno. Ej, šta? A gdje je moja čokolada? Izgleda da ju je neko već pojela. Dobro, neka uživaju. Mogu li ja otvoriti? Šta? Prazno pakovanje žvaka? Kako to? To je nemoguće. Neko je pojeo ovu žvaku pre nas. Hey, you! Odvratno. Ne mogu da gledam to. Hajde bolje da vidimo kartice. Šta? O ne, vi kako hoćete, a ja odustajem. Prokletstvo. Da, imam sreće. Enid, hajde da vidimo kako ćeš se snaći sa žvakom. Gadno, gadno, gadno. Čak neću ni da je pipnem, a kamoli da je ližem. To je najgore što sam ikad jela. Bacila si žvaku, znači da sam slobodan. E pa ne, sad ću je doneti. Eto, uživa Maj. Šta? Ne. Bože, Wednesday, zašto si to uradila? Jao, sad je još i sa dlakama. Sklonite se, imam ideju. Sad ću kao naučnik pogledati je pod mikroskopom i sve ću saznati. Jao, mamice, koliko ovdje ima mikroba? U takvom stanju se definitivno ne može jesti, ali zato može da se očisti. Samo su zato potrebne čiste rukavice. I naravno, moj antimikrobni sprej. Da, sad ću dobro poprskati ovu žvaku. Eto, sad je žvaka čista, kao nova je. Cool. Ma daj, Wednesday, to je bila odlična ideja. Wow, koliko ovdje svega ima. Zanimljivo. Da, završila sam. A hoću nešto čokoladno. Biće urađeno. Dakle, uzet ću čokoladu. Da. Treba će mi mnogo čokolade. Tako je. Malo ću je rastopiti. Odlično. Ostalo je sve promešati. To mi treba. A sada prelivam čokoladu u poslastičarsku kesu. Evo je. Treba sve sipati pažljivo da se ništa ne prostve. Gotovo. A sad ću ponoviti ovaj crtež. Nisam džabe išao u umetničku školu. Ja odlično crtam. Tako je, ne treba žuriti. Moram sve lepo i uredno nacrtati. Da, gotovo. Sada to sve treba zaladiti. Bako, da li biste mogli da mi pomognete, jeli? Naravno, šefe. Izvolite. Hvala, bako. Ja sam završio. A šta je kod vas? Ja šta da radim? Smislila sam nešto. Šta? Cipela? Trenutak. Uzet ću Nutellu i sipati je u cipelu. Tako je. Sipat ću što više. Odlično. I još malo. Super. A sad ću sve ravnomerno rasporediti. A sada višak treba prosuti. Gotovo. Zamrznut ću to sve. I naša cipelica je gotova. Odlično. Sad je treba malo ukrasiti kremom. Eto ga. O, da. Odlično mi ide. A još malo i to je to. Ali to još nije sve. Treba dodati, da, konfete. A sipat ću ih odozgo. Tako je. I posljednji dodir, višnja. Eto, sad sam završila.
Pogledajte ovo. Malo ću ofarbati moju krunu. Učinit ću je zlatnom. O da, to izgleda jako skupo. Ali ni to ne sve. Pažljivo ću ukrasiti krunu bombonama. Uradit ću to uz pomoć pincete. Da, odlično. Kako vam se čini? O, super! O, draga, a šta ti radiš? A šta? Jo, njima je već sve spremno. A šta ja da radim? O, i ja imam ideju. Da, sad ću im svima pokazati kako treba kuvati. Napunit ću svaku činiju čokoladom. Aha, tako je. Koristit ću šareni KitKat. U svaku činiju svoje boje. A zatim treba rastopiti svu čokoladu. Uradit ću to uz pomoć ljute paprike. Vatra! To je bilo moćno. Uspela sam. Dakle, a sad ću sipati čokoladu u ovaj kalup. Odlično. Zaledit ću to i pogledajte. Dobila sam čokoladne ruževe. Kako vam se čini, a? O, kakva si ti pametnica. Završili smo. Wow, koliko slatkiša ima ovdje. Kruna? Sad ću je probati. Wow, to nije loše. Hoću još. O, da, sviđa mi se. Idemo dalje. Opa. A sad ću probati cipelicu. Baš je slatka. I ukus je dobar. A kakva štikla. O, kako lepa čokolada. I na kraju višnja. To je bila super. A šta je ovo? Ruž? Pa dobro, hajde da probamo. A prvo ću ga naneti na usne. Tako je. O, da, to je mnogo slatko. Sviđa mi se. Dakle, koga odabrati kao pobednika? Dobro, ovo jelo je pobedilo. Čestitam. Da, ja sam pobedila. To. A sada želim ovakvu lepotu. Jel može? O, dobro. A ja krećem da kuvam. A prvo mi treba blender. Unutra ću staviti jedno jaje. Odlično, zatim brašno. Kakao. I na kraju mlijeko. A da, zatvaram, uključujem i čekam dok se sve umuti. Sad ću sipati to sve u kalupi i staviti u rernu. Odlično, zatvaram i čekam. O, šta? Da, ja ću imati veliki kolač. Dodat ću malo fila i pažljivo ga razmazati. Da, tako je. Ali to još nije sve. Sad ću dodati puno slatkih lizalica. Da. Još malo i posljednja. To je to. A sad ću dodati šarene konfete. Gotovo. Ovo će biti vrlo ukusno. Jao, bako, kod vas nešto gori. A jao, ups, vreme da se vadi. Dobro je, stigla sam na vreme. Kakav miris? Sad ću dodati sladoled. Da, to će biti odlična kombinacija. I sama bih to rado pojela. Ali to još nije sve. Koristit ću još jedan vrlo ukusan sastojak. I seći ću marshmallow. To će biti uši. Kako slatko, jel da? Da li vas to podsjeća na nešto? To su slatke mace. Draga, pa šta je opet? Jao, opet sam zaboravila na kuvanje. Dobro, počinjam. Moram se ubrzati. Dakle, prvo treba razbiti jaje, zatim dodati brašno i valjda mlijeko. Kako je teška.
Otvaram, stavljam u mikrotalasnu svoj kolač, a sada čekam. Čekam. O, gotovo, otvaram. Ups. Izgleda da nešto nije u redu. Dobro. Možda će mi se ipak posrećiti. Dodat ću šlag, puno konfeta i možda Melisa neće primetiti da je moj kolač izgorela. Sumnjam u to. Hoću da počnem sa ovim. Dakle, odmah ću probati. Fuj, to je užasno. Neću više to da jedem. Ovo izgleda zanimljivo. Dođi ovamo, hajde. I kako da to uzmem? Postoji način. Ovako. Lizalica je prelepa. A sad ću probati sve zajedno. Da, divno. Ovo jelo mi se dopalo. Opa, kako slatke mace. Hoću da ih probam. Da, ovo je jako ukusno. Ali koga izabrati? Treba razmisliti. Znam, ovo jelo je pobedilo. Neočekivano. Hvala puno. Dakle, a sad mi se pije koktel. Jel može? Pa ovdje sam ja broj 1. Sad ću napraviti najbolji koktel. Da, jedva čekam. Uzet ću žele bombone i preliti gaziranim sokom. Da, otvaram i sipam sve do kraja. Tako je. A sada ubacujem slamčicu i to je to. Ovo je najukusniji koktel na svijetu, jel vam jasno? Devojke, gledajte ovamo. Sad ću vam pokazati kako izgleda najbolji koktel. Ja ću napraviti koktel od ukusnih kuglica. Gledajte kako se to radi. Prebacujem kuglicu u čašu, tako je. A sad mi treba blender, evo ga. Sipat ću unutra keks. A zatim dodati mlijeko. Odlično. Ostalo je to sve umutiti. Gotovo. Hajde, skidaj se! Sipat ću koktel u čašu. Odozgo dodati lep šlag. I na kraju kolač. Da. Posuću sve slatkim konfetama, ubaciti slamku i to je to. A šta je kod vas, Plako? Ja imam voće. Dakle, sipat ću u čašu bobice. Odlično. Šefe, izvinjavam se. Što je? A mogu li dobiti blender? Hvala. Dakle, sipat ću unutra voće. I napraviti voćni koktel. On će biti ne samo ukusan, a već i zdrav. Tako je. Prelivam bobice. Dodajem krišku naranđe i slamčicu. Gotovo. Wow! Probat ću prvo ovaj koktel. Jako ukusno. Sviđa mi se. Idemo dalje. Ovaj koktel izgleda zanimljivo. Sad ću ga probati. Da, ja obožavam Oreo. Oduševljena sam. I posljednji koktel. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Ne, to uopšte nije slatko. Ne sviđa mi se. Evo pobednika, čestitam. Tu, pobeda je moja. Jeste čuli? Wednesday, izgleda da je ovo neki ludi eksperiment. Pustite nas. Inače ću ja vas prebiti. Wednesday, samo pogledaj koliko ovdje brava. Nikada ih nećemo otvoriti. Šta da radimo? Smiri se, ne paniči.
Izgleda da znam šta da radimo. Moramo staviti ove kacige i probušiti balone. Kako ti se sviđa? A, jel mi dobro stoji? Let's go! Hajde već probuši prvi balon. Da, naravno, sad ću. Op. Jao, šta je to? Fuj, tamo je nešto odvratno i ligavo. Aj, to su neki oči, nadam se da nisu pravi. Odvratno. Ajde, Wednesday, sad ti. Dobro, ja nemam problema s tim. Probušit ću ovaj roza balon. O, ne! Šta je to? Je li to mleko? Da si videla sebe? To je jako smešno. Hoću da te podsjetim da si sad ti na redu. Dobro, neka bude ovaj. Brr, šta je to? Je li to brašno? Zabavno. Da li si videla šifru, je li? Šifru od brava? Ne, nažalost nisam. Ne, stani. Imam loš predosjećaj. Probuši bolje onaj balon. Dobro, poslušat ću te. Šta je to? Fuj, perje, odvratno. Enid, pogrešila si. Imaš lošu intuiciju. Onda ću probušiti ovaj balon. Wow, kako zabavno. Vidiš šta je to na podu? Dani, možda šifra od brave? Konačno. Hajde brže da skinemo prvu bravu. 1, 3, 5. Yes! Da, uspela. Dakle, rešili smo se prve brave. Cool. Juhu, šta je to bilo? Mamice, plašim se. Odvratno! Povratiću! Neću da mu prilazim. Jao, kao i uvek, sav prljav posao moram ja da radim. Čekajte, samo što sve ovo miriše veoma slatko i podsjeća me na čokoladu. Prelepo. Oh my god. Wednesday, šta ti je? Šta to radiš? O da, to je Nutella. O Bože, kako je ukusno. O da, rado ću pojesti sve to. Ne mogu da se zaustavim. Mamice, ti nisi normalna. O, izgleda da sam našla ključ. Da, evo ga. Svaka mi čast. Enid, sviđaš mi se mnogo više kad si u nesvesti. Dakle, vreme je da se rešimo druge brave. Nice. Da vidimo da li odgovara. Da, uspela sam. Ekstra. Hajde već ustaj. Šta je bilo? To je naš sljedeći zadatak. A šta moramo da radimo? To je neka kutija. Plašim se, Wednesday. Hajde bolje ti, molim te. Jo, kako me nerviraš. Dobro, sad ću. Mamice. Jo. Šta ti je? Da li si nešto videla? Da, nešto mnogo lepo. Onda ću ja da ubacim ruke tamo. Dakle, šta je tamo? Čekajte, da li su to bombone? To je nešto živo! Ne, samo ne insekti! Ajoj! Wednesday, gde si? Ne vidim te! Gde je nestala? Ajoj! Da li ću morati ponovo da stavljam ruke tamo? Da! Pronašla sam ključ! Super, bravo. Verovala sam u tebe. Dakle, odlično. Treća brava već nema. Računaj da smo skoro slobodne. Svaki put se plašim. Šta je ovo, Wednesday? Očigledno treba povući. Ali neću da rizikujem. Hajde, bolje ti. Dobro. O, šta je to? Grad od bombona? Mrzim te boje. Zašto nisu crne? Super! Ja obožavam bombone. Da, ja sam u slatkom raju. Prelepo. Dođi ovamo.
Hajde da proverimo šta ti imaš. Nadam se da će to biti nešto mnogo ukusno, recimo kola ili Nutella. A, što je to? O ne! Dobila sam zemlju! Ozbiljno? Ne, ona je gorka i odvratna. Uj! O ne! A tu su još i crvi. Sklonite se sa mene! Ma, smiri se, njih više nema. Čekaj! Zato ima ključ, to je dobro. Bravo, Enid, svaka čast. Hajde da skinemo četvrtu bravu. Uspelo je, odlično. Idemo dalje. 3, 2, 1, zatvori uši. Dobro je. Kako zanimljivo. To su neka vrata. Pitam se šta je za njih. Kuc, kuc, ko je tamo? Nema nikoga. A možda se ključ krije ovdje. Hajde da počnemo sa vrha. Okej. To su mehurići od sapunice. Ja ih obožavam. Kakva lepota. Super. O ne, ostavite me na miru. Marš, fuj. Dovoljno je bilo. Dobro, onda sad ti otvaraj vrata. Okej, da vidimo. Je li to samo boja? Ja sam mislila da je to krv. Oh my god. Pomoć! Plašim se! Wednesday! Plašiš me, skloni se! Evo i ključ se našao. Odlično. Enid, vidi. Ključ! Odlično! Dakle, to je već 5. brava. Odlično. Skoro ćemo izaći odavde. Da, to! Wednesday, bolje da se umiješ. Fuj! Oh my god! Šta je tamo? Hajde da vidimo. Opa! A moramo da popijemo koktele. Pa to je super. Dakle, jedan treba da bude jako opasan, a drugi veoma ukusan. Hajde, papir, kamen, makaze. I ja sam pobedila, znači da ti prva probaš. Kreni! Jao. Mamice. Ovo đavolje piće je mnogo ljuto. Ja odustajem. Hajde, ti sada ti svoje. Dobro. A šta sam ja dobila? Meni se sviđa. To je neki koktel sa kulicama. Gledajte. Da. To je baš slatko. Oduševljena sam. Hoću da popijem sve do kraja. Žao mi je da te razočaram, Wednesday, ali ključa ovdje nema. Nemoguće. Daj da vidim. Kakvo razočaranje. Znači, morat ću da popijem svoj koktel. Kako odvratno. Fuj. To je veoma ljuto. Skoro sam završila. Hajde još malo. Jao. Nije mi dobro. Smiri se. Pazi. Treba hitno ugasiti ovaj požar. Fuj, kakav smrad. Nadam se da će to pomoći. Jao, fuj, Enid, šta si uradila? Šta će mi ta kanta za đubre? Ali to je pomoglo. Čekaj. Čini mi se da osjećam ključ. Da, dobro je. Ne zahvaljuj. Idemo što pre. Da, hajde. Sve u redu, ne brini. Nisam brinula. O, da. Ostale, posljednja brava. Oho, šta je to? Ovdje je ceo set mojih omiljenih rastvora. Ne diraj, ovo je opasno. A to liči na uputstvo? Wednesday, možda se ti razumeš u to? Naravno. Aha, sve jasno. Dakle, vreme je da se izvede novi eksperiment. Potrebna mi je tišina. Moram se koncentrisati. Treba mi suza veštice.
Odlično. A sada šmrklja goblina. Daj mi. Gde je ona? Možda će patkica odgovarati, jeli? Rekla sam, šmrklja goblina. Pa ne znam o čemu pričaš. Imam papir, izvoli. O Bože, ovo ni to. Ni ovo, šta će mi banana? Evo je. Izvini. Zapamtit ću. Dakle, sljedeći sastojak. Mama mi je, šta radiš? O ne, Enid, šta si to popila? Ovo je napitak koji će te pretvoriti u... O ne, samo ne to. Koliko još da sedim ovdje? Pustite nas odmah! O, možda ćete uspjeti. Sklanjajte rešetku! Sloboda! Tu! Hajmo, Wednesday! Ja sam smislio odličnu ideju. Šta mislite o fontani od Skittles bombona? A? Krećem. Oho, svaka čast, šefe. Sada pred vašim očima ova fontana će se napuniti slatkišima. Što znači da će postati šarena i veoma slatka. Meni preostaje samo da otopim bombone uz pomoć ovih super moćnih brenera. O da, pogledajte kakva lepota. O, wow, a baki treba takav uređaj. Gde se uključuje? O, divno. Jo, oprostite, šefe. Nisam vas primetila. Baš vam dobro stoji ova kapa. Hvala, bako. Da, to je bilo moćno. Vreme da otopim svoju čokoladu. Moja unuka je veoma gladna. Kladimo se da je fontana od žvake mnogo bolje nego od čokolade. Sigurna sam da mala još nije probala takvu fontanu. Čekajte, kakva je ovo huba buba? O ne, sa ljutom paprikom. Da li je to opasno za malu? Ne znam, moram da probam. Pa, izgleda da je sve u redu. Jao, kako ljuto! O, to je bilo moćno. Rastopila sam žvaku u fontani. Cool! Dede, završili smo. Wow, svaka vam čast. Konačno ću moći da probam svoju krofnu sa čokoladom. O, kakva lepota! Čekajte, ovo uopšte nije čokolada, već žvaka. Cool! Sad ću napraviti balon. Cool! A evo čokoladne fontane, baš onakva kakvu sam htjela. Sad ću probati. O da, to je divno, sviđa mi se. Dakle, jedva čekam da probam krofnu sa ovom šarenom fontanom. Oho, to je neverovatno. Ovo me podsjeća na Skittles. To su mi omiljene bombone. A želim još. Piću ovu fontanu kroz slamčice. O, neverovatno. Dakle, pobednik je šef. Da, hvala puno. Ups, moja kapa. Oštećene. Bako. Jao, kako nezgodno. A sada želim picu. Nema problema. Dobro. Picu da? O, znam. Mogu ispeći testo u pegli za vafle. Dodat ću kečap. Mnogo salame. Obavezno sir. I to će biti veoma ukusno. Ne sumnjajte. Zar to nije genijalno? U picu treba staviti što više brokolija. Ja želim da moja pizza bude ne samo ukusna, već i zdrava. O, kakva lepota. Ju, sasvim sam zaboravila na sir. O, nemam ni rende. Ali imam odličnu oštru vilicu. Uvek otvaramo rasi sa njom, znači bit ću u stanju da narendam sir. O, divno. Odlično, vilice na svom mestu.
Preostaje mi samo da ispečem picu i to je to. Sada treba malo sačekati. Da bih pripremio sjajnu picu, naručio sam pepperoni direktno iz Italije. Preostalo je ispeći moju picu. Hej ja! Bravo, šefe! Ne prestaješ da nas iznenađuješ. O ne, moja vafla je skoro izgorela. Ipak nije. Na vreme sam se setila o njoj. Dakle, vreme, joj, kako vruće. Dakle, stavljam je na tanjir i ukrašavam. Ja ću koristiti kečap i sen. Odlično! Super! Moja pizza je prelepa. Ojoj, šta se dešava? Jo! A šta misliš, da li je živ? Ne znam, šefe, da li ste u redu? Mama mia, kakva noćna mora. Koliko još da čekam? Veoma sam gladna. O, šefe, kako ste smešni. Prijatno, draga. Hajde da vidimo šta je ovde. Kako zanimljivo. Da li je ovo sigurno pizza od šefa? Uopšte mi se ne jede. Ali bakinu picu ću rado probati. Ne, nemojte mi reći da je to brokoli. Uj, ovo neću da jedem. Sestrina pizza miriše. Dobro, a mislim da tamo nema brokolija. Wow, koliko sira je ovde. Obožavam ga. Dakle, sestro, ti si pobedila, čestitam. Zaista? Hvala. Molim vas, napravite mi palačinke. To baka najbolje ume. Kod bake uvek ima brašna. Da bih napravila divno testo, potrebno je 300 grama brašna, jaja i malo svežeg mleka. Sad ga treba pažljivo izmešati da ne ostanu grudvice. Sada mogu početi da pečem palačinke. Napravit ću ih u obliku mede i dodati čokoladno punjenje. Kakva lepota! Sigurna sam da će moja unuka biti oduševljena. Da bih nacrtala nosić, uzet ću šlag i obavezno dodati bobice. O, bako, to nije ozbiljno. Od testa za palačinke se može nacrtati bilo šta. Može se čak i napraviti ceo hamburger. Treba iskoristiti što više kreativnosti. Mom hamburgeru samo nedostaje malo sirupa od jagoda umjesto kečapa. O da, perfekto. Mamice, kako zaustaviti ovo? Unuko, daj da ti pomognem. Eto, gotovo. Hvala, bako, šta bih ja bez tebe radila? Eto, uzmi moje gotove palačinke, nije mi žao. Hvala, bako. Od ovih palačinki ću napraviti smesnog jednoroga i dodati što više slatkiša i sladoleda. A kosu ću nacrtati šlagom i šarenim konfetama. Divno! Gotovo, završili smo. Wow, kako je lepo! Stvarno ste se potrudili. Dakle, ja želim da probam jednoroga. Izgleda lepo. Ali ukus mi se uopšte ne dopada. Kako slatki medvedići. Sigurna sam da ih je pravila baka. Da, ukus je super. Oduševljena sam. Da, to je prelepo. Ostalo mi je samo da probam hamburger šefa. Wow, to je sjajno. Cool. Odlučeno, pobednica je baka. Ozbiljno? Hvala moja draga.